Šta mislite o projektu prevođenja dela Topodolske reke u akumulaciju Zavoj? Mogu da kažem da se trenutno na tom projektu ništa ne radi. I taj projekat je, znači, trenutno nije aktivan. Sve što se bude radilo, radit će se u dogovoru sa lokalnom zajednicom, sa meštanima koji imaju od toga, da kažem, koji utiče na njihov život, tako da ništa, i kada se bude radilo, neće bez toga biti urađeno.